Za 10 dana svi radovi na posebnom odeljenju kazneno-popravnog zavoda u Požarevcu biće završeni, a prvi osuđenici za krivična dela organizovanog kriminala, ratnih zločina i terorizma biće prebačeni krajem leta. Kako je ranije najavljivano, među prvim osuđenicima koji će kaznu izdržavati u najbezbednijem zatvoru su Milorad Ulemeklegija, Zvezdan Jovanović i Radomir Marković, koji će kaznu služiti u jednoj od ćelija koje vidite na ovom snimku. Zatvor je predviđen najviše za 60 zatvorenika. Većinu svog vremena provodiće u 10 kvadratnih metara, a 2 sata moći će da borave na svežem vazduhu. Zbog iskustava iz inostranstva iznad otvorenog dela zatvora postavljena je bodljikava žica kako bi se sprečio i prilaz iz vazduha, na primer helikopterima. A osim dvorišta ne postoji prostorija u kojoj bi osuđenici mogli da se sretnu i razgovaraju. Svaki njihov korak danonoćno će se pratiti sa više od 100 videokamera. Pri kraju je i bezbednosna provera budućih zaposlenih, pa još nije poznat tačan broj čuvara koji će kontrolisati zatvorenike.